Puna agrotehnika, savremena mehanizacija, ali i bezuslovna ljubav prema poljoprivredi, osnovni su preduslovi za uspešno bavljanje tim poslom, poručuje 30-godišnji Savo Kvrgić iz Turije. Ovaj mladi ratar, koji uz pomoć članova porodice obrađuje 200 hektara obradivog zemljišta, na kojem u najvećoj meri gaje soju i kukuruz, prošle jeseni posejao je i mak, kako kaže, iz puke znatiželje. To sam ja posao više onako iz neke znatiželje, da vidim šta će biti, nisam ni mislio to nešto biti posebno od toga. Ali eto, ispalo je dobro. Imao sam 8 jutara i bilo je dobro. Bilo je jedno 700 kilo po jutru, malo, možda malo jače od 700 kilo prosek po jutru, tako da je bilo dobro. Radio je preciznu setvu sa navigacijom i sa novom sejalicom, potrošio je, kaže, oko kilogram semena po jutru. Kako objašnjava, mak se seje poput pšenice, kada vremenske prilike to dozvole. Ide ko žito, isto se baca veštak, tanjira se, sprema se i seje se, otprilike kad i žito se radi. Tu sad trebalo bi da se nekako natempira, kad se poseje da padne kiša, prije kiše da pokisne, ako ne pokisne onda nije da nikne. Tako da ne može on dugo, kao ljana repica, ne može dugo da čeka kišu. Trebalo bi da pokisne i da bude koliko toliko blaga zima da ne izmrzne. Pa mak može sejati na svakakoj zemlji. Kod nas je sve zemlja dobra, prva, druga klasa, ali gledao sam tako da seju ljudi na rđavoj zemlji i kažu da bude neki prinos, ne bude, ne znam kakav, ali bude. Mak je veoma osetljiva kultura i zahteva negu, ali ne trpi previše hemijskog tretiranja. Ima prskanja samo od štetočina, ali ne prskamo ništa od trave zato što je smetaju svi otrovi od trave, a i mora da bude preduslov ako se nešto najbolje da se seje na strnici, na žitu. Ko ima žito, pa tu da poseješ mak, tu bude najbolji mak. Mi nismo imali, pa smo sejali na sojištu, dobar je, ali da je bio na strnici, bio bi još bolji. Zato smetaju mu otrovi od prošle godine. Čim je u julu ugrabio nekoliko uzastopnih toplijih dana, ušao je, kaže, kombajnom u svoje parcele kako bi obavio žetvu ovogodišnjeg roda maka. Vrli smo ga sa klasovim kombajnom, ga uvršemo, ali kombajn ne može njega da uvrše, njega lijepo, ali ne može idealno da ga uradi, bude malo prljav. I onda smo ga morali još 3 puta kroz selektor da propuštamo, to smo jedno 10 dana se zezali sa tim, dok nismo, da bude idealno čist, da bi mogao za kolače. Mak je uljarica i ukoliko se neadekvatno pakuje i čuva, vrlo brzo užegne. Zato je nakon žetve najvažnije da bude potpuno suv i bez primesa kako biste ga kvalitetno sačuvali u papirnim džakovima do same prodaje. Kompletan rod Savo je ove godine prodao poznatom kupcu na veliko. Između 150 i 200 dinara na veliko sve prodam. Kad bi ja prodao, kako se zove, 6-7 tona maka nekom, ako to možda jede 5 cela. Nekada su ratari za mak u zrnu mogli da dobiju i do 500 dinara za kilogram na veliko, priča nam Savo, ali nakon ekspanzije proizvodnje, kao i prekomernog uvoza te uljarice, cena je oborena na 200 dinara. Ali i u tome se može pronaći računica. Mislio sam duplo da posejem, pa isto da ga prodam na veliko, jednostavnije, nemam ja vremena sad tu da se zezam tu. Kome treba ja, s kim sam dobar, ja to poklonim. Za kolače koliko mu treba sad. Hoćeš povećavati površine pod makom? Pa biće sad između 15 i 30 jutara maka. Mak im je lepo rodio, a za ostale kulture koje gaje Kvrgići, ovo je bila prilično loša godina. Pa ova godina nije sjajna. Ova godina će biti ko pola od prošle godine. Znači u sve je prepolovljen, sve pola, ali cene su malo bolje pa ćemo se nekako izvući. Bićemo na pozitivnoj nuli. Dobro je kad je pozitivna, ne valja kad je negativna. Nula. Pozitivna je kad što smo uložili, to ćemo izvući. Uz sve obaveze uspeva da prati i objave konkursa za korišćenje podsticajnih mera države za mlade poljoprivrednike. Od pokrajinskog sekretarijata su, kako nam je rekao, dobili povraćaj sredstava za kupovinu traktora i tanjirače, a prolazili su i na konkursima iz IPARD fondova za obnovu mehanizacije. Ovaj uzorni proizvođač iz Turije, koji se ljubazno javi svakom komšiji i pomogne im kada god je u mogućnosti, kaže da seoski život nikada ne bi menjao za onaj u gradu. Ja ovo da ne volim, ja ovo ne bi ni radio. Ako hoćeš u nečemu da napreduješ, ti moraš to da voliš. Ako ne voliš, tu ne vredi od tog ništa. Ljubav imaš beskrajno, koliko hoćeš još da napreduješ? Pa tu nema kraja. Kod nas uvijek može još. Koliko god radiš, uvijek može još. Nema tu kraja. Beskrajna je i njegova ljubav prema konjima. Žao mu je, kaže, što zbog nagomilanih obaveza sve manje vremena ima za svoje mezimice, 3 vrane kobile lipicanerke koje su mu najveća ljubav još od dečačkih dana.
Retke su prilike, poput ove gde poziraju u našu kameru, da sa gazdom malo prodefiluju sokakom i za to će sa osmehom na licu, zaključuje Savo, morati da sačekaju prve zimske dane koji su jedina prilika kada ratari mogu malo da predahnu. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.